I sa oženjenim i sa neoženjenim. Razumijem, nego ja nisam imao šta da kažem. U oko. Ne mogu ja na, ja na delu, a o, i šta da ja kažem? Da, meni ko da ja kažem kako se jedu. Da, pa to je isti. Izvini. Nekaj sad, daj ne, tebi nije, da zavrlo. A tebe nisam vidio isti. Ja znam šta pričam, drugo. Znam ja. Nisam, tebe nisam uopšte ni spomenuo, veruj. Znam na što si mislio, čekaj. Ja pričam za drugu tri, kad sam ja znao ko se jebe, s kojim oženjenim, ali ne mogu da kažem zbog tih oženjenih. Dobro. Zbog tih oženjenih. E pa njih ne mogu da kažem, njih ne mogu da spomenem. U suštini. Da to te, da mi se to ubistvo kad te napada. Neka, a znam da se jebe s oženjenima, ali ja ne mogu da spomenem tog oženjenog. Jel kapiraš ti to, druže? Koji je to pakao? U suštini. A, skapirala... Milice! Dani pre! U suštini. A, ja sam neko ko je u zadruzi tri osuđivao, ja, Aleksa, na koga mislim, na tebe, sa kom ića, reci, priznaj, ali sačekaj sam. Ti nisi napadala, jesi me ti napadala nešto? Pa šta se ti pronalazi? Ko da si ti bila s oženjim? Kadaš u mene dok pričaš to, pa zato. Opet si ironično. Druže, ti me nisi napadala. Ja, Mića zna otprilike ovi što su bili u zadruzi, ti koje su mene djevojke napadale. Kako da se ljudi svađaju oko mene, nisam rekla ono što sam htjela da kažem. U suštini, ja sam u zadruzi tri ne propagirala, ali u toj situaciji mi je bilo nejasno kako devojka poput Maja Marinković, generalno devojka kao devojka, ženska osoba, može sebi da dozvoli da njene strasti, pobude, želje i te ostale stvari koje sam ja na kraju ostavila u četvorci mogu toliko da je odvuku, odvedu i da ne može da ima kontrolu nad istim. Isto tako mi je Janjuš bio nejasan kao muškarac. Imaš kući neko ko te voli, imaš dete sa tom osobom, imaš osobu koju voliš, imaš ženu, imaš brak i te pobude, strasti, želje protiv kojih inače treba da se borimo, to su ta iskušenja koja doživljavamo u životu, to mi je tato objašnjavao, malo više razumete stvari što čovjek vjeruje u Boga. Ja sam malo debil pa ne razumem, ali u suštini, generalno kroz život svakog čovjeka prate neka iskušenja. Sad, da li ćeš da poklekneš ili ne, to je lično do tebe, na tim iskušenjima mi gradimo sebe kao ljude, gradimo samo kontrolu, tu se pokazuje čovjek kao moralan, nemoralan, nenormalan i normalan. Ja sam, na primjer, pokazala da nemam kontrolu nad besom. Ja dolazim u iskušenja da nekog iznabadam u glavu, ali ja treba sebe da iskontrolišem i da dokažem sebi da to nije normalno i da to ne mogu da radim. Da moj bes nije opravdanje za pravljanje haosa. Isto tako, u ovim situacijama, to nema časti dok te lome strasti, pozdrav za Tijenu M. U ovoj situaciji, na primjer, meni nije bilo jasno kako Janjuš ne može protiv svojih strasti, kako Janjuš ne može protiv svojih emocija, kako Maja ne može protiv svojih strasti i emocija. Luna mi je isto tako bila nejasna sloba, dok nisam došla u sličnu situaciju gdje nisam mogla da idem protiv sebe. Ispala sam lažni moralista, iz kog razloga, isto kao što je Delila ispala lažni moralista, jer smo propagirale jedno, a onda radile suštu suprotnost toga, od onoga što propagiramo. U ovoj situaciji, da, ja sam ispala lažni moralista. Ne mogu da kažem stidim se, ne mogu da kažem ni ne stidim se. U tom trenutku meni je bilo lepo, ja sam to želela, ja sam to htjela, mogla sam i protiv cijelog svijeta. Ustala, svađala se s 50 ljudi i se ne znam ja koliko miliona napolje, govorila nisam ljubavnica, nisam ljubavnica. Da, ja sam bila ljubavnica. E, čitavih 5 dana, ali dobro, bila sam, kako god okreneš. U suštini, ja sam se borila protiv toga da dobijem etiketu nemoralne osobe, bila sam nemoralna. Znači, sve što sam ušla u odnos sa oženjenim čovjekom, zaljubila se u oženjenog čovjeka, ušla u vezu s oženjenim čovjekom, kao čekićem da se razvede. I uzeli kažem, ali ja nisam ljubavnica i napadam Draganu Spasu, jer mi rekao sam ljubavnica, a ja ljubavnica. I tako dalje, i tako dalje. Negde, to je ono što je Sanja govorila, negde sad, evo, sad mi trenutno živimo u Srbiji, u Beogradu, gde god, šta god, u našem društvu postoje stvari koje nam se nameću kroz život. To je ono što Đedović govori. Postoje stvari koje se spadaju pod normalne. I sad, na primjer, evo, meni je tata rekao da ja ne treba da pušim cigare, ali meni se puši cigare, ja sam pušač. Ja znam da je to ono što je i Osmančić govorio. Mi znamo da neke stvari ne bi trebalo raditi, da nisu u redu, da nisu moralne, da nisu zdrave itd. itd. A nekako sve te stvari sa kojima se mi borimo, to u suštini, to smo u biti mi. Ja sam neko ko ne mogu da kažem da sam svetica, ne mogu da kažem da sam najmoralnija osoba na svijetu, ali ne gazim te neka veća moralna načela, poput menjanje muškaraca, kurvarluk, blud, nemoral i razvrat. Imala sam situacija u životu gdje sam se takva pokazala. Mislim da sam kršila to. Da, imam dosije, da, tukla sam se, da, nasilnica sam, agresivna sam, nemam kontrolu nad besom. Uvredila sam ljude na najodratniji, najmonstruoznije moguće načine, izdvojit ću Janjuša i Mensura kao primere. Da sam me vređala na najmonstruoznije načine. Nekako se borim protiv, u trojici sam se borila protiv toga da se roditelji ne spominju, na pomen moje majke i oca, ja sam skakala i ovdje tukla ljude, a iste stvari sam radila. Tako da, da, u dosta situacija ispadam neki lažni moralista, ali ne smatram da sam ono od čega treba ove godine da se branimo, to da sam kompletna kurvetina. Hvala. Idem na cigaru. Hvala vam svima. Bila je fina debata. Samo da znate da ste odrazu gledali. Tako da ništa nije drugačije od onih.
Roz nekad u nekim stvarima iskreno, ja bi to poštovao.